Zahvaljujem.Po amandmanu, narodni poslanik Boško Obradović. Izvolite. Poštovani predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, poštovane kolege narodni poslanici, imam obavezu da skrenem vašu pažnju na amandman koji je predložila poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri i ja ću ga još jednom pročitati jer mislim da ne mogu da kažem ništa bolje i preciznije od onoga što je u obrazloženju ovog amandmana već rečeno. Dakle, u okviru postojeće parlamentarne prakse ne postoje uslovi za normalan rad Narodne skupštine Republike Srbije i demokratske procedure. Te smatramo da ovaj zakon ne treba usvajati ni u celini ni sa izmenama u pojedinostima dok se ne isprave ovi propusti. Procedura donošenja zakonskih rešenja dovedena je u pitanje odsustvom javne rasprave i opstrukcijama parlamentarne diskusije od strane vladajuće većine. Ovo se posebno odnosi na zakone koji se direktno tiču problema ogromnog broja migranata koji su prošli preko teritorije Republike Srbije, danas se na njoj nalaze u prihvatnim centrima ili kao tražioci azila, a njih je preko 620.000, mogu biti vraćeni iz zemalja EU u Republiku Srbiju. Stoga smatramo da donošenje predloženih zakonskih rešenja treba stopirati dok se ne isprave nagomilane anomalije i nepravilnosti u funkcionisanju Narodne skupštine Republike Srbije. Jedan od prvih uslova je svakako ostavka predsednika Narodne skupštine Maje Gojković. Hitno zakazivanje sednica na aktuelne teme, samo Dveri su tražile 11 posebnih sednica na aktuelne teme. Nijedna do sada nije održana, iako je obaveza da bude makar jedna mesečno zakazana, kao i uvrštavanje u dnevni red zakonskih i drugih predloga opozicionih poslaničkih grupa. Ovaj dom Narodne skupštine nije samo dom vlasti, već u njemu podjednaka prava imaju i narodni poslanici iz redova opozicije. Dakle, upravo bih želeo da ukažem javnosti na ovaj apel kolege profesora doktora Miladina Ševalića da se reši, gospodine ministre, i ovaj problem sa saobraćajnim tablicama, jer nije u redu da građani plaćaju greške ministarstva koje sada ukida neka latinična slova koje nikada nisu trebali da se nađu na našim saobraćajnim tablicama, jer je ćirilica zapravo glavno državno pismo. Hvala.